I pozdrav svima, Snipe ovde. U današnjem tutorialu ću pokazati kako ubaciti VH bloker na server. Tražio sam onaj VH bloker, to jest nije VH bloker, nego onaj plugin koji detektuje OpenGL 32.dl. To jest onaj VH koji se pali na F1. I našao sam na nekom ruskom sajtu, to jest forumu, i danas sam rešio da ubacim taj plugin, to jest možda neko ne zna ili neko nije našao, da ubacim taj plugin i plugin onaj koji, kao kad trep, ono, igrači, onaj običan VH bloker, znači, skinete .rar file sa ovog linka, daću ovo, da skinemo. Izbacite to na desktop, to što ste skinuli. To, znači, tada, ovaj je onaj koji je običan onaj VH bloker, a ovo je onaj što detektuje. Znači, aj, ovaj što detektuje prvo da ubacimo. Znači, ovaj file, znači ovaj OpenGL 32.drl, ubacite u root. Znači, odmah kad kliknete u FTP, idete ovde kao naći i onda nađete ovaj file, idete open i upload. Sad ćete čas. Piše uspešan upload. Dalje uđete u plugin. Ovdje ima neki plugin, ovo je public. Uđete u plugin i ubacite C-Strike, Add-ons. Dobro, tu uđete u plugins i ubacite ovaj plugin. Ili plugin. A može ovako jednostavno. Ja sam na laptopu pa mi... idete upload. Znači, obično ovaj plugin ubacujete, samo onaj, možda bi bilo nekom frka kod OpenGL32.dl. Znači, sad idete u plugins.ini. Znači, kopirate sve ovo. Copy, ctrl-c. I u plugins.ini ubacite ovo. I postač. Ali kad smo već ovde, onda da ubacimo i ove druge, znači kliknite ovde, a ja ću sada vratim ovamo i ovde plugins, to je ovo, odmah kopiram i ovo, idete open, upload, piše uspešan upload. Znači, dok ste još u plugins.ini, ubacite ime ovog plugina i idete se sačuvaj. Hvala Stefanu Kepi Milovanoviću zato što mi je pozajmio game panel kako bi snimao ovaj klip i to je to.